Udruženje žena Kneginja Milica nastavlja sa humanitarnim aktivnostima. Organizovana je podela pomoći socijalno ugroženim građanima. Aktivistkinje Kneginje Milice prikupile su polovnu odeću i obuću, prehrambene proizvode i igračke. Delimo svima onima koji na neki način nađu ovde nešto što im je potrebno. To je znači od hrane, preko sokova, garderobe, obuće, odeće i od kojih stvarno ima dobrih stvari gde mogu da nađu nešto za sebe. Tako da evo već ima ljudi koji dolaze. U udruženju ističu da je akcija prikupljanja i distribucije pomoći stalna. Apeluju na sve koji mogu da pomognu da se uključe, a ugroženima poručuju da mogu da računaju na pomoć i podršku u granicama mogućnosti.